Budući da je vreme bundeva, greote stvarno ne iskoristiti ih skroz. Ono što pravimo sada jeste jedno odlično jelo, zanimljivo u najmanju ruku. To su zapečene bundeve, ali ovako cela ova polutkica će biti zapečena sa pohovanom piletinom i kačkavaljem. Evo šta radimo. Samo na pola ovako bundevu, može manja, može veća, zavisi koju porciju želite. Prepolovite, izvadite semenke iznutra i zatim uzmete ulje, malo prespete, vrlo malo, tako, jednu i drugu stranu. Možete kao malo da razmažete, ne morate, čisto, eto, to je to. Malo posolite i stavljate da se peče u rernu. Kako? Tako što ćemo ih ovako uzeti. A, doneću ovde bolje s ove strane. Evo je, tepsija. Stavite na drugu stranu ovako, na dole. Ovde bi trebalo malo veće, tako da ću staviti ovu jednu za sada da se peče. Na 140 stepeni, pardon, 190 stepeni, 40 minuta. Ide, hopa, u rernu. Ovde je jedna već gotova, ali pre nego što dođemo do ove gotove, pokazat ćemo čime ćemo posle puniti ove bundevice. Tiganj, ulje i sada pohujemo piletinu. Mislim da ovo već većina zna, ali hajde sada i da ispohujemo malo. Jajce ili dva, zavisi koliko piletina pravite. Piletine, opa, ovde nam jedan. Tako. Neću viljuškom, nego ću... Ovako će biti brže. Znate šta, trebaju nam prezle, naravno, za pohovanje. Međutim, znaju biti jako slane same po sebi. Tako da uvijek proverite prvo da li su slane. Ako jesu, nemojte dosoljavati piletinu. Ako nisu slane, onda naravno posolite. Zavisi od toga kakve su. Brašno, to svi znate, u jednu čašu. To je ovaj tanjir. Prezle u drugi i piletinu tanko isečete, evo ovako. Prvo u brašno, posolite pre toga, kažem, ako nije dovoljno slano. Naše prezle su slane, zato i kažem. Malo u jaje, pa prezle, opa. I u vrelo ulje, ja mislim da je već, jeste vrelo, taman. Naravno, pravite onoliko koliko vi želite. Za jednu ovu bundevicu, za jednu polutkicu, dovoljno je ma dva, tri parčića piletine. Tako. Hajde i ti da se pržiš. Za to vreme bundeva nam se peče u rerni. Hajde ti. Tako. Čim je gotova, vadimo je naravno napolje i nastavljamo. Izrendajte kačkavalj, uzet ćemo, ja ne bih preporučila u sve ovo kečap, jer je i bundeva već sama po sebi slatka, već paradajz, onaj sos gušći, pire paradajz, uzmite i majčina dušica je ono što vam je potrebno. Sad ćemo prvo da našu piletinu okrenemo na drugu stranu. Oho, što je lepa! Tako. To će biti vrlo brzo gotovo, to i znate i sami. Pripremite malo bibera, malo još ulja ako zatreba, sve nam je tu. I sada ću pokazati, uzet ćemo, opa, gotovu pečenu bundevu, nakon rerne svakako. Izvadimo je, meka je, samo pazite ovako na drugu stranu, pazite da ne ispadne jer je skroz pečena, meka, lepa. I sada pogledajte, uzemo viljušku. I viljuškom zagrebemo ovako po bundevi, kao da pravimo nekako bajagi rezanca. Malo je izgnječckamo. Sve ostaje ovdje, to će nam biti i tanjir, samo da znate. Ovako je malo. Po ivicama svuda. I to je tako, gotovo. Sada uzimamo piletinu koja je, uf, taman spremna. Piletina. Samo ovako ubacite unutra. Paradajz pire.
stavite također ovako pomalo svuda. Ovako. Pa onda uzmete drugo parčence piletine, ugurate ga unutra. Pa još jedno. Ovde. Tako. Procenite da li bi se trebali još malo da posolite ili ne. Ukoliko ne, ili da pobiberite još malo dozgo, stavit ćemo kačkavalj preko svega ovoga. I još na kraju majčinu dušicu. Za sam kraj. Malo preko, ovako. I to je sada spremno da ide ponovo u rernu. Na 10-15 minuta, tek toliko koliko je potrebno da se ovaj kačkavalj odozgo dobro otopi. I to je upravo slučaj sa našom bundevom. Ovom, već gotovom. Evo je. Sada uzmemo lepo nož, prebacimo našu bundevicu na tanjir, ovako, hajde tamo, i poželite svojim ukućanima ili sebi samome, prijatno jedete ovako iznutra, lepo sve vadite, malo piletine, malo bundeve iznutra, svega pomalo, vrlo je zanimljivo da se jede, moram da priznam. A sada ću da vam kažem i koliko je... Ej, ljudi, što je ovo dobro. Svaka mi čast.